I wish your most beautiful moments from the past be repeated in the new year, and that in the new year you experience moments you would wish to repeat in the years to come, just as entanglement in quantum physics is like endearment in love. Je voudrais vos plus beaux moments du passé se répéter dans la nouvelle année, et que, dans la nouvelle année vous vivrez des moments que vous désirez répéter, dans les années à venir. Laissez votre réalité continuer à travers l'enchevêtrement de l'expérience, et le désir tout comme l'enchevêtrement dans les physiques quantiques, c'est comme mon amour tendresse. E ma parla. Wow, yeah. Neki Lego. Neki težak. Neki robot Lego. Prakino je mene. Nije bi tih. Ajde ti. Ne, ajde, pa uđemo jedno po jedno. Ti to čekaj. Imam ja fotografije kad ti dobijem ono... Glubs. Odi vam. Robot, ne. Ovdje buči. Ovo je veliki neki. Odi vam. Robot, šta da je? Šta robot? Šta ti je? Robot, tako. Sećate toga? Imam fotografiju. Vi znate da sam ja to, da su četiri stigle u Evropu te godine. Ti si to bavila iz Danske. A da je jedan od ta četiri komada bio kod njega. Da. Te godine, tu, to je prvi put da su ušli u Evropu četiri komada. I ja sam to pratila put iz... Negdje iz neke skandinavije. Ne, to je negdje, ali ta, samo četiri su bila u Evropi na prodaju te godine i jedan je bio njegov. Ja sam pratila kamione, tad je početak interneta, pratila sam kamione Karimu, poručila sam ga u jednoj radi. Čekaj, gospe. Sledić neće. Uuu, odlično. Pošto krademo. Dole. Da vidim. A da imate govore, da mi si radite svaki čas. A to je Marija, to nije Mina? Nije, Mina nisu kod Mina. Aaaa. A Mina je malo sve godine, a... A druga. Pa nije bio beli kao ovdje. Na moru. Samo idete deblje, sečete hleb. Fenomenalno. Ovdje ne piše, ovo je izdravo. To je za Lilu od Jasne. Lilo, ovo si od Jasne dobila poklon. Jao! Pogledaj kako je lepo. A sad to je broš, vidi. A meni potreban broš. Jeste nego. Jao! Pa ja bih da se to odmah stavi. Ja isto. Odmah stavljam. To je od Jasne. Jasnim Deda Mraz. I Vukan? Tamo. A Vukan je rođen Kosko? Evo ga. Evo ti Kosko. I jao što je lepo. I Lilo baš ti lepo stoji. Pa gledajte. A tako mi je bio potreban, jedan. Ja ti kažem, Lilo voli broševe. I uvek je nosila broševe. Idemo opet da bi bili tu. Sad ostale su svi Mina nekako, ne znam kako da... Pa nemoj taj prvi. Neću taj prvi. Čekaj, ovu divnu krpu za sudove da sklonimo. E, sad imam izgovor. Ovo sam dobila trudna i jasna i ona se užasno potreće kad ja ne nosim nje. Jao što je dobar ovaj. Dobar je veliki. Odličan. Odličan je. Pujdo. Gde žiburke? Kada on prođe? Gde odiš? Odi. Ti što sam dobila lep novčanik. Ovdje imam sve da stavim i slike i dokumenta i ovdje pare i sitniš sve. Veličina prema primanjima. Ajde, Mina, bre. Ajde, Raša. Šta je sad? Raša. Bilo, Aman. Raša.
Ajde, vidi ovo znam i ja šta je. Da pročerujete. Ja znam šta je. Tu stoji poklon za ostale. Za ostale. Nije za te. Za ostale poklon. Pomozi mi. Slanik. Ajde, pogodi sad šta je. Slanik. Pogodi šta je. Naftalin, slanik. Šta možda? Da ne gledamo više. Ja. A da vidimo sve da ustane. Stvarno. Odlično. Pa da se ipak da se zna. Da, da, da. Odlično. Baš je dobro isto. Umetno da se ne vidi. Ja, ovo su mu tele. To Marija pravila. A to si ti napravila? Da, pravila, ne znam. Pa odakle. A vidiš da je ovdje Nutella. Vidim Nutella, pa rekao da reklamira si mi to. Odlično ispala. Dobro, da baš je lepila. Nije to. Spreć. Nije mi uspuno, skoro. Možeš malo popasiš da bi ti uspala sad. Evo ti ovo. Aha. Baš je dobro. Dobro. I rupice gore imaš da ide vazduha. Ajde ja. Da pokopiš. Nešto nešto. Ajde, ono ću i ja uporadu. Da ubrzamo. Nešto lepo. Trenerka. Ja hvala. Ja te godi kupim ovu kuretu. Ima. Ušto da to odvodiš, aj. Super. Super. Tu možda vas še kopati kao. Sad ćeš nam prijeti. Za mene nije problem. Nije otvaram. Ali to ide dole. Ugano ona. Znači, dole stoji. Pa malo će ti biti sad šta da radimo. Šta je ovo? To sigurno. Šta je ovo? Ovo je napravio. Ma to je, sam gledao na televiziji, to mi se svidjelo. Ja sam našao ceo serijal i uspadimo ceo serijal. A šta je to? Jednom dana se lude, to bude baš dosadno. Da se njeg ne gledam. Hvala. A čega se lude? Pa vidim, ovo je civilizacija. Pa uglavnom je moderna umetnost. Na dva diska, a prvi disk je uopće na cijela umetnost, a kroz neki je uglavnom tako. Kao savremen pogled. Da, zato što je, kaže, ja sam genije, šokni horor. Ništa nije važno. Znaš šta, ovaj... Dobro, ja mogu da se mnogo lepo... U najgorem slučaju nama, ali nisu toliko dole. Tako, tako. Odlično. Dobro. E sad opet ja. Opet ja, a to je najgorem. Da. Da, ovo je kopi. A ipak si morala da vidiš. A nije ti morala. I ovo da ne se uzimo. Ovo za grašak, to je specijalno za grašak. Grašak i za... Ona je... I to je točilo. A gdje se ima? To ću vidim. Odlično je. Ovo... Ovo si te tiginu to? Da. Ja vidim na srce. Juš, to je lepa. Odlično je. Ima još? Hajde i ti mina, to je ono i... Jao, ono! Napokon. Ti se nam to upi. A čije je to da ga mrazi? Ovo? Da. Bukano. Bukano? Bukano. Wow. A to nije sve. Što ti ja pobunila da se ženama ne poklanju sve? Ti se spremi na novu ulogu. Da ga mrazi. Ono da on gova. Da? Da sam ja igrao toliko. Ne zanima, ne možete da dobiješ u drugi godin. Ti se sam pravi da je mrazi. Da, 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 da. Vuk mi poslao mail, je da ti rekao? Dežda. Čula, Mina? Šta, čula sam da me to... Poslao mi mail i samo piše unutra, dežda. Da mi kaže, nešto mi je zezo rašao mailom, ali vidim, nije baš ovaj, nešto mu nije bilo sve jedno. Ne znam, nisam mi još odgovorila, imam ovdje. A, Kepler za vodu! Je. Ja, super! To je odlična stvar. A odgovor je deda, a tako mlad. Ovo je za seko. Ovo je deda, a tako mlad. Šta imaš? Na poslu imamo te. Na poslu to se kvali. Odu i njima. Ti je to opet vukano? Nije, ovo je mami.
Mali kućni aparati, ali odlično. Odlično. Pa da vam radim, što ste se okućili i završam. Sve najbolje. Ajde sad. Lepo. Lepi pokloni. Burke, kad si prestao? Ne, možda.